Osnovna škola Živadina Postolović. Dosadna pesma. Miroslav Antić. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Kad izlazim iz škole, nakrivim kapu na levo oko i pobijem se sa trojicom. Bar da me vide devojčice. Devojčice su smešna stvorenja. Dugonoge, okrugle, pegave ili kratkove. Mnogo lažu i ogovaraju i pišu ljubavna pisma. Pa mi stalo kod klubu. Mali je sve to dosadno. Ipak pročitam pismo, najlepše reči prepišem. Ako mi nekad zatreba, a od onog što ostane, napravim papirne lađe, napravim ptice, slanike, žabe i bajagi se igra. A tako mi je dosadno. Dosadno mi je da porastem, da nosim tesne cipele i da se oženim. Oni koji porastu, prvo se danima mrze, onda se danima svađaju. Jedino mi je žao mog tata, da je ostao dečak, kao ja. Baš bismo divno mogli da se družimo i da zajedno budemo zaljubljeni u nastavnicu istorije. Sve ostalo mi je dosadno. Toliko mi je dosadno da ne znam šta ću. Nego nakrivim kapu na levo oko i pobijem se još sa trojicom. Čak i kad nema devojčica.